majstori Stare Pazove Aleksandar Indžić postao je šampion Evrope u šahu. Posle osvajanja titule evropskog prvaka u timskoj konkurenciji, Srbija ima evropsku titulu i u pojedinačnom takmičenju. Petostruki prvak Srbije osvojio je titulu na šampionatu održanom u Petrovcu u Crnoj Gori. U poslednjem kolu Indžićev protivnik bio je velemajstor Danil Darda iz Belgije, a posle 2,5 sata igre protivnici su dogovorili remi i time je Staropazovčanin obezbedio evropski pehar. O zasluženom prvom mestu govori i činjenica da je Aleksandar ovaj turnir odigrao bez poraza i sebi obezbedio direktan plasman i na FIDE svetski kup koji će se održati 2025. godine. U nastavku sledi izjava evropskog prvaka iz Stare Pazove. Posle veoma bitne pobede protiv prvog nosioca Fedoseva da su želje i apetiti porasli. Mislim da je ovo sjajan turnir i uopšte da je često miks mladosti i iskustva i da se na ovom takmičenju pojavljuje osim mnogo već, da kažem, poznatih velemajstora, mnogo talentovanih mladih koji tek, da kažem, grade svoju poziciju u svetu šaha. Tako da vrlo verovatno mogu da kažem da je ovo moj turnir života i što se tiče kvaliteta igre i nisam mogao da poželim bolji turnir. Inače, Indžić ima 29 godina i iza sebe ogromne uspehe. Pored titula nacionalnog šampiona, bio je jedan od najistaknutijih članova srpske reprezentacije koja je 2023. godine u Budvi osvojila evropsko prvenstvo u ekipnoj konkurenciji, ali i ekipa koja je prethodnog leta u Budimpešti došla do impresivnog 5. mesta i bila najbolja selekcija iz Evrope. Njegov trenutni FIDE rating je 2623, a očekuje se da će posle ovog turnira znatno popraviti plasman na FIDE ranglisti.